Naravno, kao i u svim školama i kod nas, škola počinje u ponedeljak, to svi znaju, 2.9. Specifično za našu školu da radimo u smenama, pa eto vaši gledalci da znaju, a učenici to znaju, da A smena počinje prepodne u 8 sati, B smena u 14 sati i da se na dve nedelje menjaju smene. A što se tiče upisa, iskoristili smo sve prednosti koje donosi elektronski dnevnik i kao isto tako i angažovanost države da nam je dala program po kojem možemo da uđemo i direktno uzmemo izvode svakog učenika. Naravno, naši profesori, specifično za školu u kojoj rade, su napravili program i onda smo potpuno izveli taj upis, znači elektronski upis od kuće. Učenici kad su otišli kući nisu znali za to, ali su vjerojatno na našem sajtu videli i jedno od drugih čuli i na naše iznenađenje, prijatno, velika većina se upisala elektronski. Danas smo imali svega oko 30 učenika koji su došli da se upišu na onaj stari način, naravno, nemaju ni svi opremu, nemaju internete ili neki možda i ne mogu da savladaju, iako je program vrlo jednostavan, naravno za njih smo organizovali da se upisuju na standardan način. Ja ne znam da je još neka škola u Vojvodini je to uradila na ovaj način, ali vrlo brzo će svi to raditi tako.